da. Evo pre vremena sam naravno napustila krevet jer ja ne mogu mirno, stvarno. Nos je još uvek zapušen i natečen. Ali ovo, ja se krećem. Nemam nekih podliva, nemam ne znam ja šta, nekih komplikacija, savršeno je odrađeno, prezvoljno sam i zahvala doktoru Kojiću, koji ima zlatne ruke, koji se malo više namučio, da kažem, sa mojim ponosom. I ove, ne znam, privikavam se sad na neko novo izdanje, ne mogu, ni sami sebi sam čudna, ne mogu nešto da, verovatno zbog tih otoka, sad mi to nešto sve čudno, drugačije. Tvoja današnja želja ili ti pa nešto što je? Imala sam stvarno malere, baš u pitanju tog dosta, onda sam odlučila da iskoristim to slobodno vreme, odem uradim devijaciju, pošto nisam mogla da dišam nikako na desnom. To bi mi doktor već malo bolje objasnio, ali ja sam već tako lijepo sve to propitala da znam. I razgovarala sa njim da mi radi korekciju, da ispravi malo to da ispegle i tako to. I naravno prepustila sam njemu da on to uradi onako kako u stvari dolikuje mom obliku lica ili već kako to ide uz mene. Da mi ne menja bitno lik i lični opis. Jesi da li potrebno da si zadovoljna svojim izgledom? Još uvek nisam dok ne spadne otok. Ali bit ću. Pa mislim, u potpunosti sam zadovoljna, da. Mislim, ono stvarno što sam htela da promenim, ja sam to promenila. I naravno, sve stvari koje želim da promenim u životu, ja to lako da. Ne, ne, još nisam, ali Bože moj, možda se dogodi, ali skorije vreme sigurno ne, jer sam preokupirana nekim obavezama, kažem pesme za album, pripremam nešto novo za septembar, to će biti barem jedan single sigurno. A u toku ove, možda i početku sledeće godine, ja bih voljela da izađe taj moj prvenac CD. Tako da ima stvarno prečih obaveza i poslova od traženja momka, jel? Preći da tražim pesme nego momka, za sada bi ovako lepo.